Kao što vidite, kao što čujete, dosta je tih. Znači, jedva da se isto čuje. Ono, kad gledate filmove, surfate po internetu, tih je dosta. Onda, evo, upravo sam stavio novi Windows. Sa licencom, znači, nema dolje ovog tu. Znači, potpuno sve je novo. Ono, komplet, sve je novo instalirano. Ono, ima tu, ne znam koliko se vidi. Sad ću to napraviti. Kingston SSD, vamo je pržilica, vamo su dva hard diska, jedan od 1 terabajta, jedan od 300 gigabajta. Vamo je HyperX memorija od 8 gigabajta RAM-a. Grafička je GTX 1050 Ti. Evo sad, nedavno je stavljena pasta i cooler Arctic. Ono, koliko sam mogao sam lijepo posložio te kablove i tako.